Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas ću da vam pričam što me nije toliko dugo bilo. Pa više razloga, odmah da vam kažem, više razloga. Prvi razlog je što mi je malo dosadilo, moram da vam priznam. Malo sam se bio zasitio i mrzelo me da snimam. Kad ispadneš iz štosa, kad ne držiš kontinuitet, onda se malo teže vraćaš. E, sad sam se nakanio i rekao, ajde, sad je vreme, dosta je bilo nekoliko meseci, pauze, vreme je da nešto novo snimim. To je razlog broj 1. Razlog broj 2 je što sam pravio, prvo sam želeo da pravim faceless YouTube channels, to sam se ložio u jednom trenutku, uz pomoć ChatGPT-a da mi on sastavi scenario, da stavim neke slike, ono, besplatne ili besplatne videe koje se skidaju sa sajtova, ono da kažem besplatni kao što su Pixabay, Pexels i tako dalje. I tu nisam baš imao nešto, da kažem, uspeha, nije mi to nešto se uzdiglo i jednostavno to je propalo i nekoliko kanala, probao sam i na španskom, probao sam i ono text to speech da radim isto, to vam je kao program jedan, ubacite tekst, on vam pročita na engleskom, na španskom, na koji god jezik ubacite, ChatGPT služi kao prevodilac, tako da može na više jezika da se prevede, on odlično to radi, ali jednostavno to nije uspelo. I jedan od razloga zašto nije uspelo je zbog toga što je moje mišljenje sada sa ove tačke gledišta i svojim iskustvom da YouTube ne voli ChatGPT u smislu da ga prepoznaje konstrukcije rečenica i da jednostavno ga onako gura sa strane. I da je to razlog. E sad ne znam, to sam slušao od drugih ljudi što prave isto sadržaj i mislim da je to tačno. Da iz nekog razloga on to prepoznaje i ne voli i prosto to gura u stranu. Sad neko će možda da kaže nije tačno ovako, onako, ja sam to na svom iskustvu osetio. Ne znam za druge, pričam samo iz svog ličnog iskustva. Ako vi imate neki drugi primer u redu, napišite u komentaru. A moje iskustvo je ovako pokazalo. Tako da tu se nisam baš dobro proveo i sad sam trenutno u fazi pravljenja isto YouTube kanala, ali bukvalno kao Ćutolog na engleskom. Tako nekako da vam objasnim. To mi je neka stvar gde ću pričati neke opšte teme itd. itd. Vidjet ću kako će to ići, ali u svakom slučaju za sad mi se čini da je to bolje nego da koristim ChatGPT. U smislu mogu da koristim ChatGPT kao za ideje, za tako neke stvari, ali konačna verzija, red reči u rečenici i ostalo mora da bude moj. Znači mora da izađe iz mog mozga, ne može da bude naprave, da robot ga napravi. To sam shvatio i da to neće dobro prolaziti. I od toga sam odustao. Znači prosto kao indirektno korišćenje AI tehnologije, to je najbolja varijanta. Onda, i znači to je sa jedne strane, to mi je sad novi projekat, to hoću da guram. I treća stvar koja je ostala jeste da sam našao devojku, ili ona našla mene, u stvari već sam je i znao, samo nisam je video što bi rekli. O tome ću posebno pričati u jednom zasebnom klipu. A to je još vest je da se ženim ove godine, na jesen. Tako da, eto, to je treći razlog zbog kog se nisam bavio Ćutologom pre ovoga sada. Drugo, želim da zahvalim tebi što si mi omogućio da stignem do 1000 subscribera, što si se subscribe-ovo na ovaj kanal Ćutolog. Ako nisi, subscribe-u se sada. Sad je pravi trenutak. Kad je kanal prešao 1000 subscribera,
1800 sati gledanja za godinu dana, a treba 4000 sati da se dostigne da bi se kanal monetizovao. Tako da to je sljedeća stanica, monetizacija, a ima još i vremena dok se do toga stigne, daleko je to, ali da mi je neko pričao da ću ikad doći do 1000 subscribera, ne bi verovao. Mislim, bio sam do skora do na 500 i to mi je bilo kao wow, a sad na 1000 to mi je još više, ono, nevjerovatno, još više wow. To i da mi ispričam šta će se dešavati u narednom periodu i kako će se moj sadržaj koncipirati, čime ću se baviti. Pa, rešio sam ono skroz da batalim Forex, time se uopšte neću baviti. Dropshippingom se također neću baviti. Datingom će se također neću baviti, obzirom se ženim ove godine, pa me to više ne zanima. Onda, a čime ću se onda baviti? To je glavno pitanje. Pa nekim opštim temama, nekim komentarima, neke društvene stvari, psihologijom. Uglavnom, bavljenjem individualno sobom, ajde tako da kažemo. Prosto čovjek kao jedinka i njegovi problemi, njegove situacije i tako dalje. U tom nekom smislu. Već sam ja to imao, psihologiju, ovo, ono, pričao sam ja oko tih nekih stvari. Možda ću izletati povremeno ako mi nešto baš bude interesantno da vam ispričam, ali generalno to je to. Što se tiče treninga vida, to me u stvari izgurao najviše. To su jedni od najgledanijih klipova na ovom kanalu. To ću vam dati još ono što sam i rekao da će biti vežbe one za vid, do kraja ono sve za dioptriju i sve kako sam rekao, da se to skroz završi do kraja. I onda ću tu negdje staviti tačku, eventualno ako još neki klip bude ili nešto tako posle tih vežbi, to je to još možda par, ako nešto bude interesantno. I sa time će se, da kažem, ta playlista završiti, to će biti sve tamo, pa ćete moći da gledate to ako vas samo taj deo zanima. Eto, to je budućnost ovog kanala, ići će u tom pravcu. Idet ćemo za dalje, pa hvala ti što si se subscribe-ovo, što si lajkovao ovaj video i što si komentarisao ovaj video. Jer uvek ti govorim, obavezno komentariši, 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 jer me zanima šta misliš na svaku temu koju govorim, pa i na ovu. Odnosno na sve ove teme koje sam danas spomenuo i vesti koje sam ispričao. I hoću da vidim šta mislite u komentarima i da pročitam to i da vam odgovorim. Tako da obavezno komentarišite. Pozdrav i vidimo se sljedećom prilikom.